Ko će među ovim svim papirima da se snađe, dragi moj prijatelj Dobrove Petroviću, svojim Dobrove Petroviću. Mi smo se već nekako... Dobar dan. Približili smo se već ovo drugi put da se družimo u ovom serijalu koji se zove Uzvitanje. Tek smo započeli. Tek, je li tako? Da. Nažalost, nismo priveli kraju. Pa da. Ali sve mora se privede kraju kao i stečaj, je li tako? I stečaj ima ideju da krene, da se počne nešto u tom smislu i da se privede kraju ovako ili onako. E sad, ovako u redu, ali onako, to sad vi pričate. Da. Kakvi su to onako putevi koji nisu dobri i pričamo o toj stečajnoj mafiji, između ostalog, svemu tome što tako nosi taj loši naziv, ali izgleda primjeren naziv svemu tome što se događa u tom smislu. U prošlom druženju nam je prohujilo sat vremena, a pola stvari nismo rekli, jer jednostavno tako je obimna materija i kompleksna da ne možemo da sve to ispričamo u tako nekom kratkom relativnom roku. Pa su se i gledalci malo uključivali. Pa i sad će, verovatno. 265-0485. Javite se ukoliko imate neki dodatak na ovu priču, neku svoju sugestiju, neku svoju opasku, neko svoje viđenje i već se neko javlja. Pa vi se javljate pre roka, što bi Mrka rekao. Pre nismo ni počeli, vi se javljate. Ali nema veze. Izvolite. Izvolite. A ja vas molim samo da budemo brži u ovome. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Halo, dobar dan. Čuo sam dobar dan i uzvratio sam isto merom. Dobar dan i vama. Odakle zovete? Ništa, nećemo moći ovako. Hvala, neka naša režija ovo zaustavi. Nema vremena za ovo. Gospodin Dobrivoje Petrović, predsjednik Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Za sada. A što za sada? To zato što već to radim 4 godine, pa je... A ne, to vi nećete ili neko vam preti? Možda vreme da dođe neko drugi da nastavi. To neko vam rekao da će to tako da bude ili vi sami... On nije rekao niko, nego ja sam. Kažem, dovoljno je, trebalo bi da neko drugi nastavi. A što? Vi ne znate to da radite ili mislite da neko bolje radi od vas ili... Pa dobro, ja sam učestvovao u stvaranju Saveza i dosta sam radio na tom polju, ali... Tokom vremena su... Mislite da treba da se malo tu... Treba da se osveži malo društvo. Dobro, ajmo ovako. Neko će sada se uključi, a mi ćemo krenuti tačno tamo gde smo stali prošli put. Ako to tako može se kaže slučaj Stankom, u tom smislu, tako ja kvalifikujem, vi ne morate. Ali, ajte sada vi. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Htio sam se nadovežem, ako može, samo na prošleg gosta koji je bio u emisiji u vezi sporta, pošto mi... Da, slušamo vas, izvolite. Da, pošto sam hteo da vidim za sport i to omladinu, pošto imamo dosta talenata dece, konkretno na području Loznice, koji nisu, nemaju, kako se zove, adekvatne uslove za trening. Nemaju salu, nemaju ništa, vežbaju baš u teškim uslovima. Dobro, znamo to. Da, sad recite mi da li možeš šta... Povodom toga da se pomogne školama ili mesnim zajednicama da dobiju sale, da dobiju... Čujte. Da bi mogla deca da treniraju koja imaju jako dobre rezultate ostvarene na svim takmičenjima u karateu konkretno. Imperativ je u tom smislu našeg društva da se to omogući deci što pre. I zato smo i pozvali gospodina Kočevića koji je ovde u Beogradu, zamenik gradskog sekretara koji se zove Slavko Gak. Oni ljudi rade maksimalno što god mogu. Evo, čuli smo da je malo manji budžet za ovu godinu, za sljedeću godinu, pardon, predviđen. Da. Pa u okviru toga se maksimalno bore da što više dece može da trenira, da se bavi sportom, da se odvuče od one druge mračne strane. Da. Mi imamo klub karate šampioni iz Banja Koviljača koji treniraju u Jadranskoj Lešnici. Pa sam htio da pitam... Kažete? Šta pitate? Da li može šta da se pomogne konkretno Jadranskoj Lešnici da dobije neku salu, balon salu za treninge, pošto imamo tu dosta sportista koja deca treniraju, tudi karate i folklor i futbal, a nemaju nikakvih adekvatnih uslova za to treniranje. Ajte ovako, da shvatimo priču, pošto smo malo pobegli od teme ove sad koje je sada na tapetu na stolu. Pozvat ćemo predsjednika opštine Loznica, pozvat ću gospodina Nikolića, koga veoma dobro poznajem, Dragana, koji tamo bi možda mogao nešto u tom smislu da apeluje, da lobira, da se to završi.
Toliko ja mogu da učinim i obećam da ću to da učinim. Ovde ćemo dovesti predsjednika opštine Loznica da pričamo o svim tim problemima. Jer mi imamo čak i šampione, znači, koji su na Balkanu. Ali vi sad meni terate da ja prekine vezu. Nemojte to tako da se završi. Hvala što ste zvali. Uzeli ste učešće u ovoj priči. Malo smo, tu shvatam kao refleksiju onog malo pređašnjeg gosta, ali evo sad se posveđujemo gospodinu Petroviću i evo ponovo. Ajmo sad da krenemo u tu priču, tačno tamo da smo stali o toj priči koju zvanoj Stankom. Kada je stečaj u pitanju? Pa ja sam prošli put rekao da nerado komentarišem rad stečajnih upravnika u drugim stečajnim postupcima, ali ovaj slučaj je toliko medijski propraćen i javnost se podelila za i protiv rada u tom stečajnom postupku, pa je red da se da neki komentar. Stečajni upravnik Stankoma je Adrijana Živanović, stečajni upravnik koja je prošle godine bila i savjetnik ili specijalni savjetnik ministra privrede Sertića, koji je bio u to vreme ministar privrede. Nažalost, moram dva puta da kažem, nažalost, Adrijana Živanović nije učinila ništa pozitivno za profesiju stečajnih upravnika, već u to vreme su se dogodile i najnegativnije promene u stečajnoj oblasti izmenama zakona Agencije za licenciranje, koja je preko svih regulatornih poslova i nadzora nad radom stečajnih upravnika, preduzetnika, postala i stečajni upravnik, nažalost, u stečajnim postupcima gde je državno vlasništvo u tom privrednom subjektu. Po pitanju Stankoma, koliko sam ja upoznat, stečajni sudija doneo rešenje o bankrotstvu. Šta to znači? To znači da je dat nalog stečajnom upravniku da vrši prodaju imovine. Međutim, stečajni upravnik u tom stečaju je počeo da zida stanove i zgrade. Kako je to moguće? To je paradoksalno. Pa veoma je, mogu da kažem, neuobičajeno. Znači, ja ne kažem da je loše, možda je dobro. Možda je to nešto odlično, ali to je veliki rizik za svakog stečajnog upravnika i ne verujem da bi jedan stečajni upravnik u Srbiji toliko rizikovao i počeo da zida stanove i zgrade, jer to može doći do niza problema, može da se desi oštećenje poverilaca, povlašćivanje poverilaca, da se poveća broj izvršnih poverilaca na štetu stečajnih i svašta je tu moguće. Pitanje je iz kojih fondova je to sad sve urađeno. Ja sam slučajno video deo emisije na Pinku gde je koleginica Adrijana Živanović gostovala i dobro je što je, da kažem, izašla u javnost da objasni taj način rada. Ali, nažalost, nisam čuo argumente prave zašto je to tako rađeno. Mislim da je napravila jednu grešku. Ponavljam da je dobro što je to uradila i u buduće treba da pravi emisije. Ali mislim da je napravila jednu grešku što je pozvala predsednika ili člana odbora poverilaca u svoju emisiju da je brani. Znate, kad pozovete neko da vas brani, vi se već malo osjećate krivima. To nije dobro. A naročito je degutantno na kraju kad je rekla da je to sve radila na pitanje novinarke, da bi dobila pitu sa sirom i kajmakom i da je pozvala na svadbu od jednog poverilaca. Treba, brate, jasno da kaže. Ja sam uvećala stečajnu masu za toliko stotina hiljada eura i da izvadi neki elaborat da kaže evo uvećala sam na taj i taj način i ja sam dobila za taj svoj trud i rad pomoć poveriocima i povećanje namirenja poverilaca dobila sam toliko i toliko hiljada eura i ja bih to pozdravio. Svako ko je drugome napravio korist treba i onda imao od toga korist. E, to je pravi put. Nažalost, u ovoj emisiji to malo ovako deluje degutantno i komično i pozivam je da formira neku komisiju, ali sa članom Saveza udruženja stečajnih upravnika, a ne bilo kakvu neku komisiju da smisle tamo, koja će stvarno kao neki sud časti da to pregleda i da kaže jeste, naša koleginica je odlično radila, uvećala stečajnu masu. To je pravi put. Nije pravi put da zovete člana odbora poverilaca, da pričate okolo, da dajete snimke sa televizije, kako delite ključeve, jer stečaj sam po sebi ne podrazumeva takav način rada. I ako se već desio, možda je dobar. Ali treba to javno da iznese neki elaborat
i da kaže da je to pozitivno i da to neko potvrdi iz Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije i nema nikakvih problema. Savez će da stane iza koleginice da kaže fantastično je uradila, treba da dobije veću nagradu nego što je dobila. Mm-hmm. Ali ne znam zašto to ne uradi, kažem, trebalo bi, to je moje mišljenje. Međutim, ako to ne uradi, samo još više podgreva sumnju u svoj rad. Neko je čekao, da vidim da li je sačekao. Halo? Jesam sačekala, Svetlana iz Zemuna. Svetlana, izvolite. Pa evo da pozdravim gospodina i njegovu hrabrost. Al, obično uvijek mi smo hrabri na kraju mandata. A ovo što je pričao o Stankomu, to je stvarno bruka. Mene je bilo sramota ovako kao gledaoca da to gledam, pa sam se pitala sama sebe, je li moguće da se to kod nas dešava, da je to naša stvarnost, da takve osobe vladaju i da javno pokazuju koliko pljačkaju. Mm-hmm. Mislim, nisam mnogo u toj materiji, mada sam pravnik u penziji i sve to, ali što se tiče stečaja uopšte, dobro gospodinje na čelu te organizacije, ali zna se da su svi ti sudski postupci oko stečaja toliko bili korumpirani, zadržavani, samo evo da pomenem C-market, mislim nisam iz njih, nego imam u komšiluku C-market. I koji i dan danas to nije sudski regulisano. Niti je do kraja, znači, dovedeno. A dokaz je to, ja ovako što kažu ko penzionerka, gledam račun, znači, iako maksi stoji na ovome, na računu kad dobijete ne piše maksi, nego Jugoslavija. Što znači, nemaju pravnog osnova, nema ništa raščišćeno. Što kažu, do grla, da ne kažem, do guše u blatu. Vi to razumete šta je i to ne znam, ja ovaj umro je Radulović i sve to tako, što kažu, dokle se stiglo i šta. Hvala vam na hrabrosti što ste se pojavili i pozdravljam sve ovo što ste rekli, a ono napred oko Stankoma, stvarno, mene bilo sramota i ko to uopšte, eto vi ste na čelu te ove, pa čoveče, pozovite tu ženu na odgovornost, valjda imate toliko mogućnosti preko nekog statuta, pravilnika i ovo. Eto, ja vas pozdravljam. Hvala. Hvala vama na hrabrosti da se javite i da pričate ovako otvoreno. Ja se malo šalim, malo se ne šalim, da čujem vas. Pa hvala gospođi, međutim ja nisam počeo sada ovo da pričam, nego pričam već 5 godina. 5? Pa da, punih možda i više. Pa dobro, ste upadali u neku varijantu? I započeo sam neki, da kažemo, drugi mandat i ako Skupština odluči da neko drugi obavlja taj posao, ja mu čestitam unapred i da ne kažem, molim Boga da neko drugi nastavi da radi ovaj posao. Ali ukoliko Skupština odluči da ja budem taj, nemam i drugi nego da nastavim. Pa ja se nadam da ćete da imate dovoljno snage, za hrabrost, i ovo što gospođa priča, upravo je skoro za sve što je rekla i ja sam upravo na toj liniji, borim se protiv negativnih stvari i promjena u stečajnoj oblasti. Dakle, zalažem se za pozitivne promjene u stečajnoj oblasti. Zarad onih koji nisu pretjerani u materiji, a čuli su 100.000 puta stečaj, šta je stečaj, kada se dogodi stečaj, šta su uslovi da se dogodi stečaj i kako se stečaja... Ako mogu samo jednu rečenicu da dodam. Naravno, svakako. Nismo kompletno odgovorili gospođi. Izvolite. Kaže, pozovite na odgovornost. Eto. Nažalost, Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije, koji je registrovan još 2012. godine, nema tu mogućnost po zakonu. Ne, jel? Po zakonu, nadzor nad radom stečajnih upravnika vrši Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, umjesto da ona bude ukinuta i da se osnuje komora stečajnih upravnika Srbije, kao što to imaju sve pravosudne, pa i druge profesije. Prošli put smo rekli, ili imaju izvršitelji, ili imaju notari, ili imaju advokati, svako svoju komoru, i onda bi komora imala disciplinsku komisiju i ispitala bi slučaj ako treba pozvana odgovornost ili nagradila stečajnog upravnika koji je dobro radio. Ovako to radi Agencija za licenciranje stečajnih upravnika,
a kako radi to je, verujte, veoma loše. Oni imaju neki pravilnik po kome mogu da kazne stečajnog upravnika do 1.000.000 dinara. I više puta su kažnjavali stečajne upravnike tim drakonskim novčanim kaznama po 800.000 dinara. Naravno, sva ta njihova rješenja koja su, nažalost, konačna. Samo su njihova rješenja konačna i poreske uprave u Srbiji. I nijedno drugo rješenje nije konačno. Upravni sud je u 75% slučajeva ukidao sva ta njihova rješenja. Disciplinska odgovornost stečajnih upravnika, verujte, ne zastareva. I u tome smo stečajni upravnici kao važna struka izjednačeni sa ratnim zločincima. Jer samo disciplinska odgovornost stečajnih upravnika i ratni zločin ne zastarevaju. Može se desiti slučaj da stečajni upravnik, ne daj Bože, napravi krivično delo i da mu zastari krivična odgovornost tokom vremena. Ali disciplinska odgovornost kod Agencije za licenciranje stečajnih upravnika nikad. Tako da na taj način Agencija za licenciranje stečajnih upravnika drži stečajne upravnike i preduzetnike u jednom podaničkom položaju. I disciplinski postupci traju, evo ima primjera, po 7-8 godina. Od 2010. Od 2011. traje disciplinski postupak i ne vidi se kraj. Trajeće još par godina, znači 10 godina oni vode disciplinski postupak protiv nekog stečajnog upravnika. I ne žele u izmenama zakona o stečaju da to ograniče na godinu, dve ili tri. Da bi držali stečajne upravnike, preduzetnike u podaničkom položaju. Tako da oni imaju neke svoje favorite, koji nažalost nisu baš dobri stečajni upravnici. To mi znamo jer svaka struka zna ko je dobar, ko je loš. Advokati znaju ko je najbolji, ko nije baš dobar. Lekari također i sve ostale struke. Naši gledalci se javljaju što ovako meni na direktno, što putem ovog telefona. Ajte sad vi, dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja sam Svetlana, bivši radnik robnih kuća Beograd. Interesuje me, stečaj traje već 14 godina. Dobili smo izvršno rešenje da nam se podele neki novac. Još uvek ništa nismo dobili. Da li se zna kad će da se okonča taj stečaj i da završimo sa robnim kućama? Hvala, prijatno. Ajoj. Pa ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da verujem. Ili je gledateljka poštovana nešto pogrešila ili je to pitanje za Ginisa. Stečaj traje 14 godina, a poverioci nisu primili ništa. To je meni neverovatno i nemoguće. Zakon kaže po dinamici priliva se vrše isplate. Znači, kad dođe do neke prodaje ili naplate potraživanja, pare ne smeju da stoje na računu bespotrebno, jer to su pare poverilaca. Svaki stečajni upravnik, bilo ko, nebitno ko je, da li su robne kuće ili neko drugi, je dužan da odmah izvrši, ako ne može, glavnu deobu, da izvrši delimičnu deobu. Prvi isplatni red, drugi isplatni red, treći isplatni red, redom dokle se može. Nema potrebe da pare stoje na računu i da se vrste. Pa šta sad ona priča? Pa, evo, meni je neverovatno da posle 14 godina nisu naplatili ništa. Pa to što nije gotovo, to je verovatno zbog sudskih postupaka. Ukoliko neki stečaj traje dugo, a poverioci su u većini namireni, to je opravdano. Traju neke sudski postupci iz kojih će se poverioci, ako se dobiju te parnice, da se namire u još većem procentu. Ali za 14 godina potrebno da budu namireni u velikom procentu, bar to. Na ovu priču ove gospođe koja se javila, nameće se logično nastavak priče o položaju radnika kad je stečaj u pitanju. Pa to smo pričali i prošli put. Jeste, radnici su, dakle, potpuno obespravljeni u stečajnom postupku. Potpuno obespravljeni. Jer radnici koji su stvarali neko preduzeće, neki privredni subjekt 20-30 godina, nije bitno koliko, i potrošili svoj radni vek, ostavili pola života u nekoj fabrici, u koju situaciju dođu kada firma zapadne u teškoće i nema sredstava da im isplati njihove zarade koje su ustavom garantovane. Zašto su obespravljeni? Zato što pored zarada imaju potraživanja za razliku od ostalih poverioca i za doprinose za penziju, za penzijsko i zdravstveno osiguranje. I ako nema u tom stečaju, kada se otvori stečajni postupak, para, nema imovine i nema para, nema mogućnosti za isplatu njihovih plata i doprinosa, ne mogu da odu u penziju. To je veliki problem i
veliki problem za državu, a veoma lako rešiv. Ja sam predlagao i godinama već predlažem. I Savez udruženja stečajnih upravnika godinama predlaže. I vlada jednom usvojila takav nacrt zakona. Pa posle se ne znam zašto odustalo od toga, ali evo, podsećam ministra Kneževića, podsećam premijera Vučića. Povežite ljudi radni staž radnicima u stečaju. To su minimalne pare za državu, jer ovako su stotine hiljada radnika u obespravljenom položaju i njihovih porodica, evo vi prvi. Pričali ste prošli put. Pa prvi, ali povežite sam jedno od 200 hiljada, to je mala, mala za državu, mala novčana sredstva, velika stvar za naše građane i za radnike u stečaju. Je to 200 hiljada? Jer svi, da vam kažem, svi drugi poverioci se sete da stave na svoje potraživanja hipoteku pre otvaranja stečajnog postupka. A radnici su emotivno, naravno, vezani za fabriku i neće ništa da rade protiv svoje fabrike. Neće da tuže svoje preduzeće za zaostale zarade. Neko drugi ih pretekne, recimo banke, stave hipoteku na nekim nepokretnostima i gotovo. Oni se prvi namire u stečajnom postupku i za radnike onda nema sredstava. Bio je jedan čovek u okviru serijala koji se zove Premotavanje. Sreli smo se u Rakovici, u parku i krenuli priču o rekordu tamo. Posle nekih 5 minuta razgovora on je tako krenuo da plače, da ride, upravo ovo što ste rekli. Bilo mu žao fabrike. Došli neki ljudi, preko noći su dobili navodno neke prinudne godišnje odmore, da se vrate tad i tad. Kad su se vratili, ničega više nije bilo. Ovi su rasprodali imovinu, krenuli da rasprodaju neke mašine koje su upravo stigle nove novce. Ostavio je svoj radni životni vek u toj fabrici, na kraju nema ništa. Plakao je kao kiša, je plakao, nikada to neću da zaboravim. Bilo mi ga je žao i njega i njegove porodice, njegove dece i celog tog. Da vam ispričam šta mi se desilo u taksiju kada sam dolazio u prošlu vašu emisiju. Žao mi što ne nađem tu epizodu da vide naši gledalci se podsjete koliko je to traumatično za ljude i koliko su emotivno vezani za svoju fabriku i za svoju radnu mjestu. Naravno, pozitivna stvar. Da vam ispričam šta mi se desilo u taksiju prošli put kad sam dolazio u vašu emisiju. Kažete. Pitao me taksista gde ideš, šta pričaš i onako malo pričam u tih 10 minuta. I kaže taksista ovako, pozdravljam ga ovom prilikom. Kaže, radnici su imali veća prava u robovlasničkom društvu. Kako? Pitan ga ja zgranut. Pa kaže, robovlasnik je morao roba da obuče, da mu da da jede i da mu da krov nad glavom da bi mogao da radi. A sada dobiju 200 eura i niko ih ne pita kolike su im dažbine, da li imaju gde da spavaju, da jedu. Moraju da plate, dobiju 200, moraju da plate 300 i kaže, to je koliko sve knjige, koliko pijaca, koliko... Pa da. I tako da je. Bravo, to je tačno. Lepo rekao. Da ja se malo nasmijem, ali je stvar i da se malo čovjek zamisli. Ne malo. Malo više. Dobro, sada vi, ako ste tu, dobar dan, izvolite. Dan, pozdrav iz Šumadije, pozdrav za vas i vaše gosta i pohvaljujem temu, ali tema ima pretežno stručni karakter i namenjena je, kako bih rekla, porukama koje su snažne za ovu vlast da nešto promene, ali se radi, ja ovo što hoću da kažem, o bespravljenosti radnika u stečaju. Ja sam jedan od bivših zaposlenih koji je doživeo stečaj na način na koji je u stečaju prodata stečajna masa za četvorostruko niži iznos od procenjene prilikom privatizacije itd. itd. I iz tih razloga nije bilo dovoljno i stečajne mase novca da se uplati za penzioni fond za te zaposlene za godine staža koje su bile duže od 24 meseca unazad od datuma uvođenja stečaja. I zbog toga su neverovatan broj ljudi po Srbiji dobili minimalne penzije i tako žive i trpe zatvorsku kaznu, a da ništa krivi nisu. Ni u jednom trenutku, iako su se sindikati i zaposleni borili da uđu, da umakar jedan član da bude član odbora poverilaca, iako je ogroman procenat mase bio dug prema radnicima, nismo mogli ući u odbor poverilaca tako da se to moglo raditi od strane stečajnih upravnika onako kako su oni hteli i onako kako je prethodni gazda zahtevao je, jer je raznim manipulacijama doveo takozvano svoje potraživanje u enormno netačne podatke, tako da je on imao pravo na veliki broj
broj od, u odboru poverilaca. O čemu se radi? Radi se o neverovatnom broju ljudi koji žive sa 17 ili 12 hiljada penzije. Da, da. Samo zbog toga što su ta potraživanja vezana, sad govori samo o PIO fondu, ne govorimo o novcu i zaradama, nije bilo iz stečajne mase da se to uplati i nenormalno njim je skinut prosek za penziju. To se ne može i nikada se, to je jedna strašna diskriminacija u Srbiji. To ne može se dogodi ni policajcu, ni vojniku pod ugovorom, ni medicinskoj, ni jednom državnom službeniku. Samo u firmama koje su ekspresno neprijavljene, nepripremljene, izvinite, dobro, prodate za potrebe politike manjinske vlade Koštunicine još u onoj Jugoslaviji, daj pare, pa nije važno šta će biti, mi ćemo to rešiti. Evo, kakav je, ja sam u svom stečajnom postupku pokrenula na Trgovinskom sudu, prvostepenu odluku sam dobila na 4 miliona i 600 potraživanja po osnovu neuplaćenog doprinosa za PIO fond za 90. 92. treće i nije ni bitno što, je, što ne predstavlja tih 24 meseca. Gospodin zna o čemu ja govorim. I Viši trgovinski sud je to potvrdio da, je me, da se meni ima iz stečajne mase uplatiti u PIO fond, znači ne meni lično, nije mi do novca, nego mi je do penzije i života u penziji. Kvaliteta života, ja ništa nisam kriva, ali sam u zatvoru finansijskom sa državom koja stalno izmišlja razno razne namete, ali neću sad o tome. Ja znam da imam, i prijavila sam se u decembru, mislim da je bila 2013. u Agenciju za privatizaciju za evidentiranje po nalogu Evropske unije da se evidentiraju ovaki radnici koji imaju potraživanja za koje država mora isplatiti kad tad. Država čeka da veći deo zaposlenih pomre. I da ne može im se uplatiti, mrtvom se ne može uplatiti u penzioni fond ono što je ona sa svojom poreskom kontrolom morala da reši, svojim PIO kontrolom morala gospodjo, da reši. Gospođo iz Šumadije, možemo ovako do doveče, moram da vas malo skratim. Rekli ste, shvatili smo poentu, ja mislim da jesmo, je tako? Bravo za gospođu, Milina je bilo slušati je. Evo, mi smo slušali zaista samo dugo, jeste tu još uvijek? Tu ste. Samo da mi recite na kraju ove naše priče, niste mi rekli Šumadija, je li to Kragujevac? Nije. Nije, malo je dalje od Kragujevca. Pa što ne kažete, što ste fali? Zato što vam se više puta ja javljam i uvek kažem Šumadija. Joj, draga moja gospođo, tako bih volio sada da mi kažete odakle zovete. No, ako ja nećete zovem iz grada Valjeva. Iz Valjeva, pa to je da lepo, Boga mi jeste lepo. Jednog sunčanog ili prekrasnog grada koji je to potpuno privredno potonuo. Ali a koji je grad, pa nije? Ajte, nađite. Evo, vidite, Nešo, evo tema. Ajde da sve, svaki sledeći put uzmemo jedan po jedan grad. Većina, ja znam da ste vi naša, ja znam da je centar Srbije u Beogradu, ali 95% vam je tema vezano za Beograd i to je okej. Okay. Pa čujte, ali nije sve baš tako. Gledamo da budu to još te teme. Šta? Ovako, hvala vam puno. Ja znam jednu opštinu u Republici Srpskoj, u Gljevik, koja prednjači i po svemu. I znam ovde jednu opštinu koja se zove Stara Pazova, koja prednjači po svemu. I oni tamo ljudi lepo žive, imaju puno posla. Ja mislim da su u decimali, u pola procenta izraženi nezaposleni, imaju dobre plate, ali to sve zavisi od rukovodstva, kako se tamo neko organizuje. U tom smislu, znači, to je svetao primjer. Ja ne znam dalje. A bi volio da mi neko kaže i moje mesto lepo živi, i mi tamo dobro radimo, i mi nemamo problema sa korupcijom. Kad smo kod korupcije, to je sledeće pitanje. Upravo mi je stiglo. Hvala vama puno, pozdrav, Valje, Cima. Da definišem. Recite mi kako da dođem do svoje penzije koju sam zaradila, a ne onu koju mi je neko hteo dati. Ko treba da da odgovor na to pitanje? Pa način, o načinu može ko? Da vaš. Može koga način da prozovemo? Ko? Ja ne mogu. A ko može? Ko može, država iz budžeta mora da odvoji, kao što odvoji za vojna lica i platim po 5.000 eura neku razliku od nekad.
E, dobro, sad smo locirali ko je tu za to, a ja ne, ja sam samo omogućio da kažete. Hvala puno. Odgovor na moje pitanje. Hvala vama puno, pozdrav Valjevcima, a Valjev... Ne znam što to kaže. Valjevčankama, ako kažem... Valjevka. Valjevkama. Dobro. Bravo. Znam da se ljutite kad vam kaže da ste Valjevčani, a Kraljevčani su Kraljevčani pa se ne ljute. No, nema veze. Oni ne znaju, njima Tršić nije blizu i ne znaju gde je. Ne znaju pravo. Prijetno. Prijetno. Gospođa imala jedno divno izlaganje, ja sam i rekao bravo Milina, bilo slušati, ali želim da se osvrnem samo na jedan deo što se tiče profesije stečajnih upravnika, kada je rekla da je nešto prodato za, ne znam, 4 puta ispod cene. To je rekla. Stečajni upravnik prodaje uvek po cene, a ne ispod cene. Stečajni upravnik nije mađioničar. Stečajni upravnik napravi procenu ili neki sudski veštak ili neko treće sudsko lice, stručno lice, napravi procenu vrednosti imovine i kreće se u prodaju. Kako? Veoma transparentno. Objavi se u 2 visokotiražna dnevna lista i u mnogim drugim nekim glasilima i na raznorazne druge načine kojih se sve stečajni upravnik doseti. Stečajnom upravniku je u interesu, jer je dužan i radi u interesu poverlaca, da proda za što veće pare, jer i on je tu i njegova nagrada je veća. Nijedan stečajni upravnik ne želi da proda za malu cenu, nego za veliku. I krene se uvek sa nekom normalnom cenom. Ali, nažalost, znate kakva je situacija u društvu. Nema kupca, nema para. I onda se cene obaraju, a tu se pitaju poverioci. Jer odbor poverilaca sa stečajnim upravnikom sarađuje usko i dogovaraju cenu sa kojom se počinje sledeća prodaja. Ne radi stečajni upravnik to sam. Prema tome, svi ti poverioci učestvuju na neki način i odlučuju o postupku prodaje. Znači, ne može bud zašto se proda tek tako? Pa ne može da se prvom prodajom, recimo, postoji licitacija, javno nadmetanje, pa prikupljenje ponuda, pa neposredna pogodba. Uvek se po pravilu kreće od licitacije ili javnog nadmetanja. Pa onda dalje. Na javnom nadmetanju kupci postignu cenu koju oni žele. I to je cena kupoprodajna. Svaka kupoprodajna cena je tržišna cena i nije ništa onda prodato u bescenje. Jer to upravo toliko vredi u tom trenutku na tržištu. Gospodine Petroviću, ova naša tema je izazvala ogromno interesovanje. Vidimo i po vašim pozivima i sad ne bežimo od toga. Ja sam rekao, ovo je emisija više vaša nego naša, jer mi smo tu zbog vas, a ne vi zbog nas. Ali u svakom slučaju neka interakcija postoji. Zato izvolite sada vi, pitajte, komentarišite da čujemo. Odakle? Halo? Da, slušamo vas, izvolite. Čujete me? Da. Molim vas, gospodine Mišo, oprostite. Oprostite, možda nije, ne tiče se ove teme, tiče se onog prvog sata. Oni radni akcija. Dobro. Ja sam učestvovala na radnoj akciji, ali nikad da spomenete autoput Beograd-Zagreb koji je Omladina izgradila i pustila u promet 51. godine. I bila sam prisutna kad je kolona sa Josipom Brozom Titom prošla iz Beograda za Zagreb. Mi smo od drveća pravili metle da pometemo asfalt da prođu. I ja bih vas molila, ako možete, da to malo proširite. Hoću. Dakle, rekli ste Beograd-Zagreb autoput, 51. godina. U Sibinju, kod Slavonskog Broda sam bila, Banjalučka radna brigada. A recite mi, to je bilo 51. je li tako? 51. Bravo, draga gospođo, ja, hvala mislim, vam. Spomnijete ovo Šamac Sarajevo, ne znam, Brčko-Banović i šta ja znam, ali taj autoput Beograd-Zagreb je Omladina napravila. Beograd-Zagreb? Bez mašine. Tražit ću od gospodina Tomčića da nam dostavi materijal i njega ću da dovedem lično ovde da zajedno komentarišemo, a vas molim tada da nam se javite i da, ili ostavite broj telefona našoj režiji, da mi možemo da vas pozovemo, da zajedno komentarišemo tu priču, a da vam samo odam jednu malu tajnu. Lično sam bio učesnik radne akcije prugara Beograd-Bar 6 meseci u... Odlično. Ukupno. Ja sam bila na autoputu, možete misliti, 51. godine. E, a ovo nije baš 51. ali je tamo, ne znam ja koja, 70. neka. Ajde ovako. Dakle, molim. Mnogo vam hvala na ovom javljenju. Evo, hvala vama što ste me sastavili. Gdje da ostavim broj? Našoj Ivani sad će da vam se javi. Recite mi samo odakle ste zvali? Iz Banja Luke. Banja Luka, dakle, veliki pozdrav iz Beograda. Svima. Hvala lijepa. Vama i također. I mi vas pozdravimo.
Vi ste divni, hvala vam puno što ste se javili. Molim. Niste pobegli iz teme. Sve to nekako je protkano, povezano. Nekada se radilo srcem, dušom. Nije bilo toliko korupcije. To je pitanje koje je naša... Evo, neko će da mi zameri što gledam često u ovo. Ja ne nosim one laptopove sa sobom i tako dalje, ali nekako su doznali moj broj telefona, pa ljudi se javljaju ono okolo. I to, i to je nekako u našem mentalitetu. No dobro, jedna gospođa, neću sad da je lociram iz Beograda, koja ima moj broj telefona, je postavila pitanje koje je zanimljivo i koje se tiče ove priče. Kaže, koliko ima korupcije u ovoj priči o stečajima, stečajnim upravnicima i tako dalje? Ima li je? I ko koga tu može da korumpira? Kad nema para? Po pravilu nema para. Ili ima? Pa sistem je takav koji diktira da li ima korupcije ili je nema. Ako ima mogućnosti za korupciju, onda ima i korupcije. Ako se suzbije prostor i nema mogućnosti za korupciju, neće biti ili će biti u veoma nekom malom, da kažem, podnošljivom procentu, iako je to možda nije primereno da se kaže da bilo kakav procenat da je podnošljiv. Treba je jednostavno iskoreniti. Međutim, pričali smo u prethodnoj emisiji i više puta. Nema komore stečajnih upravnika kao strukovnog udruženja, već je to te poslove koje treba da radi komora stečajnih upravnika Srbije, radi Agencija za licenciranje stečajnih upravnika Srbije. Međutim, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika Srbije, kao jedina u svetu, znači ne postoji nigde u svetu tako nešto, samo u Srbiji, nigde u svetu Ministarstvo privrede nije zaduženo za koordinaciju stečajne oblasti, jer svuda u svetu je Ministarstvo pravde. Znači, samo u Srbiji je Ministarstvo privrede zaduženo za koordinaciju te oblasti. I vidimo po negativnim promenama zakona o stečaju, stanje je sve gore u stečajnoj oblasti i sve je veća mogućnost za korupciju. Zato što se u Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika sliju različiti nespojivi poslovi. I tamo gde ima nespojivih poslova, ima velikih mogućnosti za zloupotrebe i korupciju. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je i stečajni upravnik u određenim stečajnim postupcima, ali i vrši nadzor nad radom drugih stečajnih postupaka. Pa zamislite, u svim tim stečajnim postupcima jedan stečajni upravnik će biti u odboru poverilaca gde je stečajni upravnik Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, a u drugom će da bude obrnuta situacija. To je veliki sukob interesa. I plus vršiti nadzor nad radom drugih upravnika i raditi regulatorne poslove, izdavati licence, vršiti obuku i polaganje stečajnih upravnika i oduzimati. Znači, vi direktno birate ko će da bude stečajni upravnik i u kom stečajnom postupku. I rekli smo prošli put, Ministarstvo pravde pokreće po zakonu o privatizaciji stečajni postupak, državni organ sud ga uvodi, otvara stečajni postupak, prijavljivanje potraživanja vrši ko državni pravobranilac, nadzor nad njegovim radom, Ministarstvo pravde, stečajni upravnik i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, javna državna agencija, nadzor nad njenim radom, Ministarstvo privrede. Ne zna se šta je veći sukob interesa. I u takvoj situaciji teško je da ne dođe do koruptivnih veza. I vaša televizija je objavila mnoge informacije o tome. Boga mi da znate da jeste. Ima li efekta to kad pogledate taj naš serijal koji se tiče stečajne mafije? Verovatno da ima efekata u javnosti, ali za sada se efekti ne vide u delu vlasti koja treba da promeni takvu situaciju. Verovatno se stvara mogućnost svaki. Svaki deo vlasti? I najviši. Vlada. To je pitanje za vladu. Verovatno da premijer je zabavljan stvarno državnim velikim pitanjima i da ne stiže ovo da reši, a onda njegovi saradnici koji su niži od njega, da li poznaju oblast, ne poznaju, dođe ministar Vujović, bude 3 meseca, on ima poturio neki zakon, on dozvoli, potpiše, to bude negativno naravno, jer stečajni postupak je u načelu sudski postupak. Ali tokom vremena, za vreme ministra Vujovića i ministra Sertića, polako se izmešta iz suda i postaje upravni postupak. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je sada maltene iznad organa stečajnog postupka, stečajnog sudije i stečajnog upravnika. Na sve ove načine koje sam vam prethodno opisao. Što svakako da nije dobra situacija i treba jednom da se reši kao što je rešeno svuda u svetu i u regionu. Ne treba daleko da se ide. Evo je Makedonija, evo je Crna Gora, evo je Republika Srpska.
Dovoljno je samo da se ta iskustva, koje su veoma pozitivna, prenesu kod nas i neće biti nikakvih problema. Da mi ne pobegne misao kasnije, jeste mala digresija, ali pomenuli ste Makedoniju, gde se ovih dana održavaju izbori. I ja sad moram da ne bih slučajno to zaboravio, da kažem da odmah posle ove emisije, to je znači na nekih, boga mi, 15 minuta i vesti, će biti snimak velikog mitinga koji je održan u Skoplju 4. juče, prekjuče, dakle, decembra, pred 70.000 ljudi, gde je gospodin Zoran Zaev, budući, kažu, premijer, održao taj veličanstveni skup, pa ćete tamo moći da vidite na tom skupu na neki način ujedinio čitav Balkan. To je zaista interesantno, to treba pogledati. Zastave Makedonije, Srbije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Turske čak. Dakle, sve je to moglo tamo da se vidi. To je bio neverovatan skup, 70.000 ljudi kažu da je bilo još jednom. Dakle, pogledajte to odmah posle ove emisije. Kažem, pomenuli ste Makedoniju, da me ne pobegne misao, na neki način sve to povezano, jer kad dođe do tako nekih velikih promjena, onda pretpostavljam da sve neke teme koje su vruće, ovako ili na onaj način dolaze na tapet i onda mnogi ljudi očekuju da se nešto pozitivno dogodi kad su takve promjene u pitanju. Dakle, molim vas, vašoj pažnji skrećem to i uz opasku da imam dogovor sa gospodinom Zoranom Zaevom da se zarad svih naših ljudi koji ovo prate, a delom, veliki deo je, boga mi, baš u Makedoniji, sutra imamo ekskluzivno uključenje odmah na početku jutarnje kafe. On će piti kafu tamo negde u Skoplju, mi ovde u Beogradu, a zajedno ćemo biti u telefonskom kontaktu i nekih 10-15 minuta ću iskoristiti dozvoljeno vreme da sa njim obavim jedan razgovor neposredno uoči svega toga o čemu pričamo. Dakle, gospodin Zoran Zaev, sutra ekskluzivno na televiziji Naša i BN televiziji, dakle u jednom telefonskom intervjuu, tako ćemo sutra početi naše druženje. Oprostite, gospodine Petroviću, malo sam uzeo da iskoristim tu šansu da to ispričam, jer ste pomenuli, kažete, od Makedonaca treba nešto prepisivati. U tom smislu pozitivne, naravno, stvari, ne negativne iskustva, i imamo ih i sami dovoljno. Kada smo malo čas pričali sa Banja Lukom, ja sam mislio da će to biti naš stalni učesnik u ovom serijalu, gospodin Peđa. A sada su mi javili da upravo imamo gospodina Peđu na liniji telefonskoj. Izvolite, gospodina Peđa. Pozdrav obojici, ajdemo brzo, jer nemamo vremena. Nemojte vi mene da ubrzavate. Ne, nemojte preuzimati kormilo. Ja kažem da li je sporo ili brzo. Vama dajem mogućnost da budete opušteni i da to polako kažete. Dobro. Da li gospodin Petrović zna da plan globalizacije Srbije uništavajućom privatizacijom se privodi jako dobro kraj? Onda po dva, nakon završenja uništavajućih privatizacija, vidjeli ste šta je ošlo u privatne, domaće, strane ruke, da je to strašno. I da li znate da je jedan od zahtjeva u Rambujeu bio tiho da država i sada mora to dovesti do kraja? I sada imamo novi tip, imamo srpskog radnog kapitalista. I Petroviću, vi mijenjajte posao ili u penziju, manite se uz poštovanje Don Kihotovskog posla. Sjedi, Tiću. Prijatelj. Šta sam zapisao? Ako meni nešto jasno, ja nisam ni važan, ali vi jeste. Ajte redom. Hvala. Globalizacija u tom smislu što... Hvala na savjetu vašem. Ste čuli savjet? Gledalcu. Pa dobro, stvar je više političke prirode, ali može da se kaže da je privatizacija koja je izvedena pre ove vlasti bila lopovska i pljačkaška. Tu nema nikakve više dileme, samim tim što je i Evropska unija naložila našoj državi ispitivanje preko 20 spornih privatizacija. To je vrh ledenog brega. 20. Ajde bar 20. Znači, ko zna koliko stotina loših privatizacija. I naravno da tim lošim i pljačkaškim privatizacijama da su se te nepokretnosti ili vrednosti u firmama odlile u neke privatne ruke. Dokle to neke pare, neke ljudi, neke transakcije, stalno neki. Taj neki ne može da odgovara. Kako ja da pozovem na odgovornost da tužim nekog? Ovaj neki mi je uzao pare i ja sam ostao bez posla na ulici. Pa postoji krivično delo lažno prouzrokovanje stečaja, na primjer. Je tako? Koje veoma često, mi stečajni upravnici to često viđamo. Da je neko doveo firmu do propasti, pa neko vlasnik ili zakonski zastupnik ili tačno se zna ko. To? Pa znam, ali
to ko je to i u određenom stečnom postupku, to je za taj primer, drugi u drugom, treći u trećem, pa ne može da se kaže sve odjednom, zato se kaže neko. Ali to neko treba da ispitaju državni... Ali znate koja je u svakoj firmi zadužena? Naravna stvar, ali to treba da ispitaju državni organi, stečajni upravnici, jesu forenzičari takve privatizacije i vide šta je rađeno pre toga. I nije jedan slučaj da je stečajni upravnik napisao krivičnu prijavu protiv bivšeg vlasnika ili zastupnika. E, treba sad pitati državne organe da li su to procesuirali i dokle su stigli. Da li je neko osuđen za to krivično delo? Naprimjer, lažno prouzrokovanje stečaja. Da li ima jedan slučaj u Srbiji? A ima slučaj da je procesuiran i osuđen. A slučajeva ima koliko hoćete lažno prouzrokovanje stečaja. To vidimo mi stečajni upravnici. Smisliš stečaj da bi se dočepalo ove? Pa evo kako rade bivši vlasnici. Prosta je stvar. Stavi hipoteke nad svojom imovinom preko svojih firmi ćerki. Je li to teško? Nije. Nije. I kad dođe do stečaja, ko uzme sve te pare? Ćerka firma. A ko? Vlasnik. Sam on uzme pare. Šta radnicima ostane? Ništa. Pa eto. Šta mi hoćete bre radnici? Samo se nešto bunite bre. Lepo, ima ćerku firmu. Ne da vama nego ćerki će da da. Bolje ćerke nego vama. I onda kad se otvori stečajni postupak, radnici gledaju stečajnog upravnika kao spasitelja. Nažalost, stečajni upravnik ne može da učini mnogo i na kraju bude kriv on. Neretko okrive stečajnog upravnika. I svi znaju sve i nikom ništa. I na kraju okrive stečajnog upravnika koji je došao tu da proda imovinu, da ih namiri u procentu koji je moguć. Ništa više ne može stečajni upravnik da uradi. Nije mađioničar. Koliki su to mogući procenti za nemarljivje? Pa može da bude i 30, i 50, i 80%. Dešava se i 100%. Kad? Pa tu gde se desi 100%, pitanje je pravo ja zašto je u stvari i otvoren stečajni postupak. Upravo to vas pitan. Ako je bilo imovine, nije trebalo da se otvori stečajni postupak, jer otvaranjem stečajnog postupka po sili stečajnog zakona radnici dobiju otkaz. Izvinite, pričate vi sve vreme o formuli za uništenje ove države. Jer znate kako? Sad svi očekuju da neko na čelu vlade, konkretno premijer Vučić ili ta njegova vlada, čarobni štapićem, ožive sve ovo čevo. Sve ovo su leševi, dakle sve su ovo pomrli, sve su ovo... Pa nije čarobni štapićem, nego ima se realnih i normalnih mogućnosti. Za početak povežite radni staž radnicima. To tražite. Pa za početak, evo, ne tražimo ništa za sebe. Strukovna profesija, stečajni upravnik, ne traži ništa za sebe. E, ako naš premijer gleda ovo emisiju... Ali pravda u stečajnom postupku je da radnici dobiju zasluženi novac i zasluženu penziju, da se krene bar od toga. Hvala vama puno i na današnjem druženju. Mi smo uključivali onoliko gledalaca koliko smo mogli. Imali ste ravnopravno, čak i više od nas, verujte mi. Mnogo tema, ako pogledate ovo ovde, sve ove moje papire, svi su puni nekih opaski, nekih... Nijedan jedini prilog nismo pustili za vreme, a predvideo sam nešto u tom smislu. Neke slike sam predvideo koje sam lično zabeležio kad je tamo gde živim, Rakovica, u pitanju. Znači, snimio sam tamo, taj red su nas biju. Što ste snimali? Što smo snimali, rekao tamo je onaj užas tamo dole što se dogodio. Trebalo je da pustimo i tog momka, tog čoveka koji je, mlađi čovek, koji je plakao nad sudbinom tog istog rekorda. Trebalo je takve stvari da pustimo. Nismo mogli, zbog toga što su ljudi, ipak živi ljudi, pa se uključuju, pa pričaju neka svoje iskustva. Sljedeći put. I bilo je lepo, bit će sljedeći put. Ali zavisi od vas. Ne, zavisi od vas. Od mene ne zavisi, od ove kuće ne zavisi, to znate veoma dobro. Mi smo otvorili vrata širom za sve to o čemu vi pričate. Dakle, dogovaramo se, dolazite i treći nastavak će biti. A bit ćete obavešteni, dragi prijatelji, o tome na vreme, jer naša strateška podrška to radi veličanstveno. Neću kažem ime da mi ne kaže neko, eto i ti privatizuješ ovu priču. Ja ništa ne privatizujem, ne s čim. Hvala puno vama. Hvala vama. Hvala puno vama. Da se rukujemo. Prijatno, vidimo se sutra.